Ma ne trebaš se ustajati, sinko. Ne trebaš se, sine, ustajati dok je oca i njegovih leđa, samo ti odmori. Šta sam napravio? Ma ništa, samo ti odmori. Jel boli guzica? Boli guzica, bit će sigurno od ležanja. Sigurno, Radio tako? sam, idem samo odmori se malo. A ovo koliko sam ti puta rekao da ovo skineš? Ma evo sad ću. A to sam ti 10 puta rekao. 10 puta sam ti to rekao. Evo sad ću. Sad ćeš. Sad nećeš. Sad ćeš otići dole mi do apoteke. Uzet ćeš mi nešto i kad se vratiš obavezno garažu da si mi sredio. Znači garažu treba da se sredi. Dobro. Evo, Nema dobro. Odmah. Ajmo. Evo. Ajmo na noge. Evo.